Priče iz daleka. Jedan Daniel u Liberiji. Donesi mi jednu kozu na žrtvu, pa će kiša pasti na tvoju baštu. Ako hoćeš da duh bolesti napusti tvoje dete, donesi mi najbolju patku. Tvoja žrtva je nevredna. Kako se možeš nadati da ćeš biti oslobođen od neprijatelja ako samo kokošku doneseš? Dan za dan je Daniel, vrač, davao takva uputstva ljudima koji su tražili pomoć. Daniel je postao bogat, onako kako se to podrazumevalo u Africi. Jeo je najbolje jelo, imao je dobru kolibu i lepu ženu. Njegova najveća dragocenost je bio njegov mali sin koji je sada učio da hoda. Daniel je bio stvarno sretan čovjek, ali jednog dana se to izmenilo. Njegov mali dragi dečak se razboleo. Daniel je isprobao sve svoje lekove i učinio sve što je mogao da dete ozdravi. Ali je detetu bivalo sve gore, umjesto bolje. Tada je Daniel otišao kod drugog vrača da mu pomogne. Donesi mi tvoju najveću patku, rečeno mu je. Daniel je doneo patku. Vrač je obukao svoju strašnu odeću i počeo je da igra i da vrišti. Ali malom dečaku nije bilo bolje. Zašto mu nije bolje? Pitao je Daniel. Tvoja žrtva bila premala, reče vrač. Daniel je mislio na to koliko je puta on te reči rekao drugim ljudima i znao je šta će sada doći. Ti znaš da si druge vrače uvredio. Trebao si i njih zvati. Uzmi tvoje koze i napravi svečano za njih. Inače će ti sin umreti. Daniel je to učinio, ali kada je svečanost prošla, njegovom sinu je bilo još gore i izgledalo je kao da će da umre. Čak su i vračevi morali priznati da je detetu gore i da mu ne mogu pomoći. Prepusti svoje dete Bogu, bilo je sve što su mogli reći. Jadan Daniel je bio sav očajan. Kako da prepusti dete Bogu kad on nije znao gde je Bog? Tako je sedeo i razmišljao. Odjednom se setio da u selu ima misionar i da je kod njega Bog. Daniel skoči, uze dete i otrči kod misionara. Daniel ga je našao, ali kasno. Pre nego što je stigao da kaže misionaru za šta je došao, dete je umrlo. Po drugi put je Daniel sedeo i bio očajan. Sve što je učinio za svoje dete bilo je uzalud. Polako je išao kući sa žalosnim vestima. Usput je razmišljao kako je bio prevaren od vrača. Mislio je kako je često i on sam na isti način varao druge i odlučio je da učini kraj tome. Zakasnio je da preda dete Bogu, ali sada je želeo da preda sebe Bogu. Daniel je znao tačno šta će se dogoditi kada kaže prijateljima i komšijama na šta se odlučio. On je znao da će ga vračari ubiti ako otkrije njihov trik i prevaru. Mirno se pripremio u toku noći i u svitanje neprimetno napustio selo i uputio se u misionarsku stanicu. Sada je život Daniela bio sasvim drugačiji. On je svoje srce predao Isusu, ali se ipak još plašio vračeva. Ribu nije jeo jer se bojao da ako to uradi da će da umre. Bojao se govoriti drugim jezikom, da ne bi od toga umro. Godinama se držao tog praznoverja. Ali kada je propovednik želeo da jede ribe, mislio je da mu se približio kraj. Ali je uvideo da može jesti ribu i da ostane živ. To mu je dalo još više hrabrosti. Sada je hteo da govori engleski, koji je naučio kada je radio na obali, ali ga nikada nije upotrebljavao. Govorio je engleski, pa ipak nije umro. Posle nekog vremena, Daniel se ispunio Duhom Svetim i bio je hrabriji nego ikada. On je sada imao duhovnu slobodu koja mu je pomogla da zaboravi strah od vrača. Čak i rekao ljudima da vračevi samo lažu i varaju ljude. Imao je hrabrosti da ljudima objavi evanđelje koji nikada nisu čuli za Isusa.